Reality zvezda Miljana Kulić se još uvek oporavlja od operacije, a uz nju su neprestano porodice i partner Nenad Macanović Bebica. Miljanino stanje osvetlilo je Bebicu, pa je učinio nešto veoma humano. Dobrovoljno je dao krv, a onda je pozvao narod da uradi isto, jer kako kažu iz instituta, fali dobrovoljnih davalaca. Nekome je uvek potrebno, molim vas, kogod može, neka ode. 5 minuta nekome život znače, poručuje Bebica i slika u svoju ruku dok daje krv.